svetlosti. Današnji motivacioni video želim da posvetim tome da znam sigurno da, u stvari ovako, prvo ću da kažem da ću postavim ovde sve linkove za moje videe koje sam radila o tome, o nekoj ličnoj kreativnosti, o tome da završimo stvar do kraja i o tome da je konačno došlo vrijeme da radimo posao kakav volimo i kakav želimo. Molim vas da pogledate ove videe koje ću ovde da stavim. Današnja tema motivacionog videa jeste sledeća, a to je, znam da sigurno gomila vas, kao i ja, naravno, kao svi mi, postoji nešto u našem životu što najviše volimo da radimo. Nešto što je naš, recimo, neki veliki projekat koji smo od uvek želi ili koji nam je uvek negde bio ovako tu podsvest i nam je onako čučao i prosto onako nas kljucao i izazivao, ali nikada nismo u životu se usudili da to nešto uradimo. Uvek smo, znači uvek ili je bio pogrešan trenutak, ili nismo imali dovoljno novca, ili nismo imali posla, ili nije ovo bilo, ili nisu se ljudi, šta bi ljudi rekli, kako ovo, kako ono. Uvek je bio neki razlog zašto to nismo uradili. I to još uvek nismo uradili, a još uvek to nešto želimo, još uvek nam je to simpatično i privlačno i nešto što bi voli, gde bi voli da se ostvarimo. Znači, kako uopšte krenuti i usuditi se na tako jedan veliki korak? To je za mnoge, mnoge ljude jedno gigantsko pitanje i nešto što je skoro nemoguća misija, zato što kada pomisle na tako nešto i pomisle, jo, koje sve stvari, koliko se sad tu faktora onako isprepliče i uključuje u sve to i podrazumeva sve to, ne samo na to kao koji su sve uslovi potrebni, nego ono kao spoljne konekcije, tipa odnosi sa ljudima, kako bi reagovao naš partner, kako se to sad sudara s našom decom, mama, tata, ovaj, onaj posao, levo, desno. I kada ljudi pomisle na to uopšte, samo se naježe, odmah nestane sva ona zaintrigiranost i zadovoljstvo i ono uzbuđenje koje imaju to, pošto je preplavljeno svim ovim razlozima koji deluju kao onako velike planine. I kako uopšte krenuti u sve to? Kako se usuditi? Vrlo jednostavno, znači korak po korak. Ne postoji ni jedna stvar koju je nemoguće uraditi, a da je nismo prethodno, recimo, podelili na nekoliko bitnih delova. Znači, to je jako bitno. Kada stvar raspodelite na neke celine, mnogo će vam lakše delovati. Znači, kada pomislite sad da radite, da krenete da se upustite u to nešto, recimo neki vaš, hoćete da otvorite neki biznis možda, ili hoćete da krenete da učite nešto novo, ili da se zaposlite, šta god to bilo. Vi sad pomislite na to i ono kao, oj majko, koliko stvari, kako ću to, kako ono. I sama ta pomisla vas toliko optereti da prosto se sasečete, jednostavno vam se to ono, naježite se i samo prođete to. Znači, ne možete uopšte u tom trenutku sebe da vidite onako kako to radosno radite. Znači, samo pomisleno da to vam uopšte nije laka. Ali kada podelite to nešto na celine i kada razmislite o tome u koracima, mnogo, mnogo je lakše to, kako da kažem, svariti i uopšte poverovati da je to nešto moguće. Je li tako? Nije bitno koliko brzo obavljamo stvar, već je bitno da radimo to, da je obavljamo, znači da se nešto dešava. To je ono što je najbitnije, ljudi moji. Znači, ne kako, kom brzinom, koliko imamo fancy šmenci uslova za to, ovo, ono, znači ne. Nego samo da se nešto dešava na tom planu, samo da to radimo i da radimo to konstantno, svaki dan da odvajamo vreme i da radimo korak po korak, korak po korak i da jednostavno budemo dosledni u tome. Brzina kojom nešto radimo uopšte nije bitna. Zapamtite to, bitno je da nešto radimo. To je ono što je najbitnije. Kada imate takav pristup, znači, kada tako gledate na celu tu stvar, kao da radite nešto polako, prosto vam je ta misao nekako prijatna, to vam nekako deluje lako. I onda vas to uzbudi i onda krenete to da radite. Recimo, ako kažete sebi sad, ok, hoću popraviti svoje fizičko stanje, želim da trčim svaki dan, hoću da ono izgledam ne znam kako, tako, tako i tako, hoću da mogu da istrčim toliko, la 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 la. A vi onako imate 15 kila viška, salam, lohavi, atrofirali mišići, ono, mislim, znači prosto ne možete sad iz te jedne tačke da se osjećate ono kao je, ono da, odmah ću to, super, huha, letim, letim, ne, nego vam je to opterećujuće.
Ali ako kažete sebi, ok, to mi je cilj, ali razložit ću taj svoj cilj na nekoliko manjih koraka. Prvo ću da krenem da se šetam svaki Božji dan. Svaki Božji dan ću lijepo da odvojim vreme i prošetat ću se recimo 40 minuta. I krenete tako, samo se šetate. Posle nekog vremena, znači kad prođe recimo 3-4 mjeseca te moje šetnje, ja ću da krenem malo brže da hodam. Pa ću onda da hodam onako brzo, jel, neću trčati. Ali neću se ni šetati, ali ću brzo hodati, znači to je sljedeći korak. Pa onda, ne znam, kad prođe tih 6 mjeseci ili 10, nije bitno, nakon 10 mjeseci ću krenuti, ne znam, lagano da džogiram i tako. Znači kada razdvojite to sve na neke te male sitne koračiće, vama to automatski, znači, delo interesantnije, privlačnije, lako, prosto možete onda sebe da zamislite tu sliku da vi to stvarno i uspete. E, to je ono što sam htjela da vam kažem danas. Ljubim vas puno. Pratite me na Facebooku, pratite me na Google+, gledajte moje videe, dođite na forum, dođite na sajt, pratite me na Twitteru i vidimo se sutra. Ćao!